Najveći broj novootkrivenih slučajeva na teritoriji opštine Lajkovac u drugom piku bio je 1. avgusta kada je registrovano čak 11 pozitivnih pacijenata. Predsednik opštine Lajkovac Andrija Živković u izjavi za medije je rekao da sve mere potpisane uvođenjem vanredne situacije za sada daju rezultate. Broj novih slučajeva se iz dana u dan smanjuje. Vanredna situacija je uvedena i kako bi se sprečilo veće okupljanje građana u ugostiteljskim objektima, posebno za vreme obeležavanja gradske slave Ognjene Marije. Pre svega zbog navike, pre svega Lajkovčana da za najveliki vaša za Ognjenu Mariju u velikom broju pogotovo u večernjim satima posećuju ugostiteljske objekte na našoj teritoriji i sigurno se to pokazalo kao dobar potez da smo odmah posle nekoliko dana već imali rekordan broj obolelih na našoj teritoriji, 11 lica je bilo obolelo. Ono što je jako dobro jeste da u zadnjih nekoliko dana taj broj obolelih se polako smanjio. Imali smo par dana kada i nismo imali obolelih, ali opet imali smo, nažalost, juče opet četiri obolela i imali smo sastanak i razgovor sa direktorom Doma zdravlja, tako smo dogovorili da sve ove mere, vanredna situacija bude i u nekom narednom periodu i u stalnom smo vezi takođe i sa susednim opštinama, pre svega Ljig, Ub i Mionica, gde je u Ljigu i Mionicu takođe i dalje na snazi vanredna situacija, tako da sigurno će biti na snazi još nekoliko narednih dana. Predsednik opštine Lajkovac Andrija Živković je još jednom apelovao pre svega na mlađe sugrađane da poštuju preventivne mere koje podrazumevaju masku, distancu, higijenu. Što tiče poštovanja mera, sigurno problem kao i za celu Srbiju, tako i za Lajkovac, jeste da veliki broj mladih je olako shvatio ovaj virus i da ne poštuju toliko pre svega preventivne mere. Ja lično pre svega i razumem te mlade, jer ovo su pre svega letni meseci kada je veliki broj ljudi je navikao da u tim letnim mesecima i posećuje i bazene i kupališta i otvorene parkove i ugostiteljske objekte, ali opet i oni moraju da imaju razumevanja pre svega prema svojim najstarijim sugrađanima, prema svojim očevima, majkama, jer sigurno su oni su i najugroženiji ovim virusom, ali nažalost mladi, ne svi, ali dosta njih pre svega ne poštuju ove preventivne mere i opet jedan njima apel da se strpe još određeno vreme kako bi pre svega drugi deo godine dočekali zdravi i spremni, da ne bi došao opet u situaciju kao u martu kada je bilo uvedeno vanredno stanje, vanredna situacija na teritoriji cele države, tako da bolje je držati na određeni period i posle drugi deo godine dočekati spreman bez nekih većih posledica. Od uvođenja vanredne situacije do sada nijedno lice nije sankcionisano zbog kršenja mera. Živković je posebno istakao da mere poštuju ugostiteljski i trgovinski objekti. Pre svega ugostiteljski objekti, većinom svi poštuju ove preventivne mere i razmeštaj mesta u njima, tako da u većini tih objekata i nema problema. Ono sigurno što zadaje problem jeste da najvećim delom taj nadzor, odnosno poštovanje mera, vrši komunalna inspekcija opštine Lajkovac, gde imamo samo jednog izvršivaca koji ne može da pokrije ceo taj rejon i sanitarna inspekcija iz Valja, koja takođe ima manjak kadrova, tako da oni povremeno dolaze, ali opet ono što se da vidjeti na terenu jeste da većina tih ugostiteljskih objekata poštuje sve propisane mere i takođe pre svega i ovi trgovinski lanci takođe poštuju mere, što je jako, jako bitno da bi se dalje sprečila zaraza, sprečilo širenje COVID-19. Ja se nadam da će već u narednim danima i ukinuti vanrednu situaciju i što tiče samog Lajkovca da nećemo imati više obolelih na našoj teritoriji. Komunalna inspekcija što tiče opštine Lajkovac do sada još nije nikom pisala kazne, jer kao sam napomenuo da većina tih gostih objekata poštuje propisane mere. Imali smo samo jednu opomenu koliko ja znam i da od tada su i gostitelji shvatili i značaj i pre svega i koliko oni treba pre svega da doprinesu da se ovaj virus manje širi, tako da se ja nadam da već u nekom narednom periodu će se oni vratiti u neku normalnu i moći da počnu da radu kako su radili i protekle godine, da ne kažem ove godine, jer malte ne od marta meseca oni su na udaru i
trpe pre svega velike financijske posledice zbog ovoga, ali opet napominjem, država je pronašla modus da donekle koliko toliko pomogne njima, ali eto, nadamo se da ćemo već ovaj drugi deo godine, jesenji deo godine sačekati i bez virusa i da možemo opet da živimo i da se ponašamo normalno kako je to bilo i protekle godine. Od početka pandemije ukupno 95 osoba zaraženo je na ovom području koronavirusom i dalje su pozitivne na virus korona 34 osobe, od kojih su dve osobe na bolničkom lečenju, a 32 u kućnoj izolaciji. U kućnoj izolaciji je trenutno 675 osoba iz Kolubarskog okruga, od kojih je 488 iz Valjeva.